Na kraju prve dvoipomesečne sezone na kupališnom kompleksu Senjak ostvareni prihod od prodaje karata je više od 7,5 miliona dinara. Oko 90.000 ljudi je posetilo bazen, rekordnih 4.000 na dnevnom nivou, svedoče podaci. Govore da je potpuno opravdao očekivanja ovaj bazen i da je više nego potreban bio. Možemo da kažemo da se kvalitet vode ispitivao dva puta nedeljno, da ni jednog trenutka nismo imali problema, da je sve vreme voda bila više nego ispravna, više nego zadovoljavajuća toplota, odnosno temperature vode je takođe bila prijatna za kupanje, kretala se negde od 24 pa čak do 28-29 stepene u onim najtoplijim danima. Još jednom se zahvaljujem svim posetiocima na lepim rečima. Bilo je dosta gostiju sa strane, bilo je čak dosta gostiju iz inostranstva, ne samo iz Srbije sa strane. Svi su delili reči pohvale ljudima koji su ovde radili. Ja se zahvaljujem svim ekipama, možda ću nekog i zaboraviti. Među njima su bili i spasioci i drugi koji su brinuli o bezbednosti, doktori, tehnička služba i drugi timovi koji su svakodnevno radili na bazenu. Za mnoge kategorije stanovništva ulaz je bio besplatan, za neke su cene karata bile manje, za sve je besplatan bio ulaz tokom septembra. Mi sad radimo u takozvanom probnom režimu rada, uočili smo neke nedostatke koje ljudi nisu ni videli i ne treba da ih vide, to ćemo ispraviti do naredne kupališne sezone. Naravno da ćemo izdejstvovati i upotrebnu dozvolu i zbog toga i probni režim rada služi, da vidimo kako rade sva tehnička oprema, da vidimo da li možda nešto treba da poboljšamo. Uglavnom, ova sezona je više nego zadovoljila naše kriterijume, naše zahteve i potrebe i mislim da će sledeće biti još bolje. Radovi ka tom cilju već traju, uređuje se dodatni parking prostor oko kompleksa, a na kraju prve kupališne počinje i prva sezona održavanja. Uključit ćemo ljude koji su radili na instaliranju opreme da prođemo kroz njih ovu zimu kako će teći zimsko održavanje i ja sam siguran da ćemo mi sledeću sezonu dočekati već sa prvim danima juna, da bi možda i sledeća sezona trebala da krene od 5.-10. juna. Iz nas možete da vidite radove na sređivanju parking prostora koji počinje negde od raskrsnice između ulice Milivoja Manića i Save Kovačevića sve do ovog pomoćnog terena. Tu će se uraditi jedna dobra pristupna staza za automobile i veliki broj parking prostora, mada smo videli i ove godine da parking prostor nije nedostajao, s obzirom da su mnogi dolazili alternativnim načinama, najčešće pešaka. U drugoj fazi uređenja ulice Save Kovačevića, između nje i ulice Milivoja Manića, biće kružni tok. Vrednost obe faze uređenja ovih saobraćajnica oko bazena je po 40 miliona dinara, kaže Vasić. Podseća da je kompleks u potpunosti izgrađen i otplaćen sredstvima iz budžeta grada. Sadašnji saobraćajni poligon kraj bazena uskoro prestaje sa radom, jer uskoro počinje da funkcioniše novi, čija je izgradnja pri kraju.